Opština Varvarin jedna je od 6 opština Rasinskog okruga. Broj je oko 16.000 stanovnika i obuhvata 21 mesnu zajednicu. Meštani se u ovom kraju pretežno bave poljoprivredom, te se za njen podsticaj godišnje iz lokalnog budžeta izdvoji 21 milion dinara. Pored toga, iz budžeta se izdvajaju i velika sredstva za komunalnu i putnu infrastrukturu, što je, prema rečima nadležnih, preduslov za razvoj privrede i dovođenje investitora. Od Ministarstva privrede u 2021. godini dobijana su sredstva u iznosu od 25 miliona dinara za uređenje poslovne zone u selu Varvarin, a koja je od izuzetnog značaja posebno zbog investitora koji su izrazili interesovanje da ulažu u ovaj kraj. Predsednica opštine Varvarin, doktorka Violeta Lutovac-Đurđević, u ovoj emisiji govorila je o naporima koje lokalno rukovodstvo ulaže kako bi se stvorili što bolji uslovi za život i rad u Varvarinu. Drago mi je da ste danas kod nas u gostima i ovo je jedinstvena prilika da zajedno predstavimo našu opštinu Varvarin, da tako slobodno mogu reći, jer nam je danas zajednički cilj i lokalnog rukovodstva je osnovni cilj da privredu u našoj opštini stavimo na viši nivo nego što je trenutno. Kada govorimo o broju stanovnika, naša opština je malena opština u Rasinskom okrugu. Mi imamo 16.500 stanovnika po poslednjem popisu. Veliki broj ljudi radi u inostranstvu. Ono čime se naši stanovnici, naši meštani opštine Varvarin i znači svih sela, imamo 21 mesnu zajednicu koja broji opština Varvarin, pretežno se bave poljoprivredom i to je nekako naše, ono što nas odlikuje i po čemu smo prepoznatljivi. I kada govorimo o razvoju privrede i stvaranju uslova, mi prosto moramo nekako opširnije da govorimo o tome, jer zaista sve što u budžetu planiramo da ulažemo u putnu infrastrukturu, da ulažemo u komunalnu infrastrukturu, vodosnadbevanje, sve je to neki preduslov za razvoj privrede, za dovođenje novih investitora. Zaista je lokalna samouprava i lokalno rukovodstvo teži tome da stvorimo bolje uslove, da privučemo ljude koji će investirati u našu opštinu i ono čemu se ja nadam jeste da će mnogo bolje uslove da stvori blizina Moravskog koridora. Kao što znate, sada su uveliko radovi u toku i nama će ta ulazna petlja za autoput i priključak na autoput biti mnogo bliži nego što je to ranije bilo i u planu je prema projektu koji predsednik Republike predstavlja 2020-2025. da upravo i završetak tog Moravskog koridora za sobom i povuče i otvaranje zajedničke industrijske zone za opštinu Varvarin i opštinu Ćićevac. Mi se nadamo da će zaista tako i biti, da će planovi ići u tom pravcu. Ja moram da naglasim da i sada trenutno je veliki broj ljudi meštana opštine Varvarin zaposlen i angažovan na radovima na Moravskom koridoru od fizičkih radnika do administrativnih radnika i da to se svakako osjeća kod nas u opštini. Veliki broj ljudi i sa strane u našoj opštini nasmeštaju i sve to svakako se oslikava na razvoj naše opštine i na naš budžet. Kao što sam vam rekla na samom početku, opština Varvarin nema mnogo da kažem čime trenutno da se pohvali kada je privreda u pitanju, a u smislu postojanja nekih većih fabrika. Kod nas postoje dve fabrike koje su privatna vlasništva, Sparov ovde u Varvarinu koja se bavi proizvodnjom peleta i zapošljava 30, možda nešto više sada radnika, znači ne više od 50, i imamo hladnjaču, to je na putu prema Bačini, koja se bavi pretežnom delatnošću, pretežna delatnost je prerada voća, sokova. To je svakako jedan deo privrede koji kod nas sigurno može da uspe i od kad sam ja na čelu opštine, ja sam primala ljude koji su iz inostranih kompanija, najčešće iz Nemačke, koji su zainteresovani da u našoj opštini ulažu u smislu ili proizvodnje voća i povrća ili recimo neke sušare, ali se sve svodi zaista na razvoj poljoprivrede.
na čemu smo, da kažem, na samom početku sam rekla da smo po tome i poznati i zasniva se pretežna delatnost naših meštana jeste poljoprivreda. Obzirom da je tako, mi u budžetu lokalnom za poljoprivredu odvajamo veliku sumu novca, možda i u okolnim opštinama kada poredimo, možda čak i najviše. Za jednu godinu mi iz lokalnog budžeta izdvajamo 21 milion. Prošle godine je bilo 20 miliona, pa smo mi ove godine povećali za 1 milion i taj 1 milion smo uložili za mlade bračne parove koje kao subvencija koji sada otvaraju svoj biznis, a odnosi se na poljoprivredu. Da li će biti to ulaganje u proizvodnju jedne kulture, više kultura, plastenička proizvodnja, znači oni svojim projektima konkurišu pri opštini i ove godine ćemo sigurno 4 do 5 takvih mladih porodica moći da negde 200 do 250 hiljada dinara da odvojimo iz našeg budžeta i da im pomognemo da započnu svoj posao i svoj biznis. Takođe, pored ulaganja budžeta za poljoprivredu, mi se trudimo da ulažemo i u putnu infrastrukturu kako bismo stvorili uslove da veće investitore dovedemo u našu opštinu. Nekada je postojala zamisao za postojanje industrijske zone u Gornjem Katunu. Međutim, do sada je postojala samo zamisao. Nismo ni mi sada napravili neki, ne znam, epohalni korak, ali svakako smo napravili prvi korak u svemu tome, a to je izrada plana detaljne regulacije u toku ove godine. Taj plan detaljne regulacije košta oko 3 do 4 miliona dinara. I složit ćete se kad imate 450 miliona na raspolaganju, pa treba za poljoprivredu, pa za sport, pa za putnu infrastrukturu, da to nije mali ulog i zato kažem jeste, nije epohalno, ali je svakako veliki korak. Taj plan detaljne regulacije koji će biti urađen do kraja godine, eventualno do proleća iduće godine, će definisati zemljište kojim ćemo definisati industrijsku zonu tačno kako se prostire u Gornjem Katunu. I ono što bih istakla ovom prilikom, na tom putnom pravcu gde postoji industrijska zona, mi smo, opština Varvarin je velikim projektom Srbija 2020-2025. Uzela veliko učešće u konkursu koje je raspisalo Ministarstvo građevine. Radi se o projektu Čista Srbija. Naša opština Varvarin je u prvih 8 potpisnika opština i gradova sa Ministarstvom građevine. Radi se o ugovoru koji podrazumeva izgradnju opremanje komunalne infrastrukture. Konkretno za ovu industrijsku zonu, zato vam to pominjem, apsolutno celom dužinom Gornjeg Katuna biće izgrađena celokupna kanalizaciona mreža i ovaj projekat podrazumeva izgradnju separatora u tom mestu. I to će biti, putna infrastruktura je zadovoljavajuća, to će biti veliki korak i stvaranje preduslova za dovođenje investitora na tom delu industrijske zone. Mi smo ovim projektom dobili ogromna sredstva gde ćemo izgraditi 4 separatora u Varoš Varvarinu, selo Varvarinu Obrežu i Gornji Katun koje sam pomenula i 45 km kanalizacione mreže. Ja se zaista nadam da ćemo možda biti i među prvim opštinama, pošto se po spremnosti, projektima i ostalim uslovima koje trebamo da ispunimo tom konkursnom dokumentacijom smo se pripremili adekvatno. Nadam se da ćemo možda biti i prvi u Srbiji gde će započeti, biti otvaranje početka tih radova. Ono što bih još mogla da vam od novina kažem, a tiče se razvoja privrede u našem malenom mestu. Mi smo ove godine konkurisali kod Ministarstva privrede za uređenje poslovne zone. Prvi put je opština Varvarin se javila na konkurs ovakve prirode i dobili smo svakako razumevanje od naše ministarke gospođe Anđe i koristim priliku i javno da joj se zahvalim, jer zaista kad sam vam rekla koliko je naš budžet, mi ne bismo imali sredstva da odvojimo toliko novca, u pitanju 25 miliona dinara koje je Ministarstvo privrede odobrilo opštini Varvarin, da nemamo sluha kod nadležnih
ministarstava. Inače, lokalna samouprava zaista ima odličnu saradnju sa svim ministarstvima i sa Vladom Republike Srbije i gde god smo otišli sa problemom, predstavili ga, naravno sa spremnim projektima, mi smo naišli na razumevanje, što je od velikog značaja za našu opštinu. Tih 25 miliona mi smo uložili u rekonstrukciju komunalne infrastrukture i rekonstrukciju putne infrastrukture u toj poslovnoj zoni. Ta putna infrastruktura je negde nešto manje od kilometar novog asfalta i oko 800 metara izgradnje kanalizacione mreže. Mi smo ovim novcem, gde je opština Varvarin uzela učešće samo 20% ukupnog iznosa, odnosno mi plaćamo PDV vrednost, a sve ostalo dobijamo od Ministarstva privrede, mi smo kompletno opremili poslovnu zonu i potpuno, znači, imamo sve uslove koji su potrebni da neko od investitora dođe i da se tu otvori neka fabrika. Mi trenutno i imamo potencijalne investitore i to pismo o namerama koje smo dobili od bugarske firme smo i iskoristili da konkurišemo kod Ministarstva privrede i na osnovu toga smo i dobili, da kažem, novac. Taj investitor ima u planu da zaposli 30 do 50 radnika. Za našu opštinu Varvarin je to od velike važnosti. Sada su trenutno radovi u toku, mogli ste ih da vidite u obilasku i nadam se da će u narednih 10 dana biti potpuno završeni. Pored toga, opština opredeljuje i sredstva za zapošljavanje mladih. Kolika sredstva su u pitanju? Tako je, baš je pre prošle nedelje stigla ta konačna lista o ljudima koji su uspjeli da svojim planovima i programom dobiju sredstva u nacionalne službe za zapošljavanje, tamo su konkurisali, a sredstva se dobijaju od Republike i lokalnog budžeta. Mi smo i prošle godine veliku sumu novca odvojili za takve potrebe i ove godine ništa nismo menjali jer je veliki broj ljudi bio zainteresovan i mi smo najveći deo novca, 15 miliona je, 9 miliona je Republika i 6 miliona od strane opštine, znači 15 miliona je na raspolaganju meštarima opštine Varvarin da konkurišu sa svojim planovima. Trenutno je stigla lista od 25 ljudi koji su prošli na tim njihovim programima, testiranjima i na osnovu tog plana i programa razvoj svog biznisa i oni će dobiti svi po 250.000 dinara. Ono što bih iskoristila ovom prilikom da kažem, da to nije konačna rang lista i nije bila ni prošle godine, dolazi do pomeranja liste, veliki broj ljudi zaista konkuriše i sigurno ćemo proširiti za petoro, pa možda i više tih programa za po 250.000 dinara, za dobijanje za po 250.000 dinara i možda i iduće godine i da razmišljamo da neku meru za subvencije zapošljavanja možda i proširimo ili uložimo i više novca, obzirom da je veliki broj ljudi zainteresovan. Mi sprovodimo tu meru preko akcije javnih radova, preko zapošljavanja teže zapošljive kategorije lica i program samozapošljavanja. I zaista imamo veliki broj ljudi koji je zainteresovan. Po vašem mišljenju kao predsednika opštine, šta treba još raditi po pitanju poboljšanja uslova za život i rad? Da li je prioritet zapošljavanje mladih ili ulaganje u putnu i komunalnu infrastrukturu? Verujte mi da moramo nekako da objedinimo sve što ste naveli, jer zapošljavanja nema ukoliko ne ulažemo u putnu infrastrukturu, ukoliko ne opremimo komunalnu infrastrukturu, vodosnabdevanje. Opština Varvarin svake godine odvaja po 20 miliona iz lokalnog budžeta za komunalnu infrastrukturu, 20 miliona za vodosnabdevanje, za održavanje nekategorisanih puteva koji su jako bitni za poljoprivrednu proizvodnju, mi odvajamo 25 miliona na godišnjem nivou. To je znači sve kada sakupimo 65 miliona. Velika suma novca i ne stanemo samo na tome. Mi zaista pratimo sve konkurse koji su pri nadležnim ministarstvima i sigurno dovučemo još toliko novca u toku godine koji budu uloženi i u putnu infrastrukturu i u komunalno i vodosnabdevanje, opremanje vodosnabdevanja. A za putnu infrastrukturu trenutno oko 40 miliona odvajamo u ovom budžetu i tu će biti veliki procenat realizacije za ovu godinu, govorim.
jer smo sada u toku je uvođenje u posao, odnosno pripremni radovi za asfaltiranje za ulice u 4 mesne zajednice. Imamo dve ulice, asfaltiranje dve ulice u mesnoj zajednici Bošnjane, imamo u Obrežu, u Bačini i Zalogovcu i pripremamo svu dokumentaciju za raspisivanje javne nabavke za još 3 mesne zajednice u kojima će biti uloženo u putnu infrastrukturu. A kao što sam vam pomenula, ne držimo se samo lokalnog budžeta, već pokušavamo da već spremnim projektima našoj opštini, da kažemo, lakšamo ukoliko dobijemo novac iz ministarstva. Tako da smo trenutno konkurisali kod Ministarstva poljoprivrede. Prošle nedelje je bio konkurs baš za ulaganje u putnu infrastrukturu, a za područja koja se bave pretežno poljoprivredom. Tako da smo konkurisali za kilometar i nešto asfalta ulaganju u putnu infrastrukturu kod Ministarstva poljoprivrede. Očekujemo odgovor da taj konkurs je vredan 20 miliona. Za nas bi to bilo od izuzetne važnosti, jer vam kažem, mi smo za 4 ulice opredelili 20 miliona. Zaista se evo i Ministarstvo privrede za koje smo dobili konkursom dokumentacijom novac nam je takođe omogućilo ulaganje i u putnu infrastrukturu i u komunalnu infrastrukturu. Tako da moramo prosto, teško je sa budžetom ograničenim, teško je razmišljati o svemu, ali zaista mora da se razmišlja i da ostavimo mlade da budu tu sa nama, da imamo za koga da težimo da stvaramo bolje uslove za bolju budućnost. Da li opština ima neke veće planove za narednu godinu ili je još uvek možda rano govoriti o tome? A verujte da smo već napravili neki nacrt budžeta za iduću godinu. Mi, što se tiče ovih putne infrastrukture, komunalne vodosnabdevanja koje smo pomenuli, negde se držimo ovih cifara, jer je to nešto što mi možemo da iznesemo, da kažem, nešto prihvatljivo. Sve drugo bi bila možda samo zamisao na papiru, jer prosto moramo, situacija je takva da moramo da se ponašamo, da raspolažemo onoliko koliko imamo. I to je najvažnije. I onda nemate kod meštana rekao si meni, pa nisi ispoštovao dogovor, nego je, po meni je tako lakše. Ono što možemo da uradimo, uradit ćemo ove godine, ono što ne možemo, uradit ćemo sledeće godine. Mi ćemo da, na što se mi fokusiramo trenutno, na pravljenju projekata. Znači, ono što imamo, za sada koristili smo u ovoj godini, imamo još spremnih projekata i mislim da tu leži ključ uspeha, da novac ne treba lokalna samouprava da ovde samo stvara i da posao predsednika opštine nije da sedi u kancelariji predsednika opštine, već da u svim resornim ministarstvima predstavi problem opštine, sa kakvim problemom se opština susreće i šta je potrebno da iz problema izađemo i da stvorimo uslove i za privredu i za bolji razvoj sporta. Ja kad sam došla, svašta nešto što mi se u tom trenutku nije svidelo sam zatekla, ali sam naučila da za sve treba vremena da se ispravi. Konkretno, mi smo pokrenuli za našu halu sportski centar, što je jako važno za ostanak mladih ovde, jer trebamo da pružimo uslove da se bave sportom. Ja sam se susrela sa situacijom da taj objekat hale, za koji bismo pravili projekat, konkurisali pri nadležnom ministarstvu sporta, za koje su mnoge opštine dobile novac, za rekonstrukciju hale. Hala je sagrađena 70-ih, 80-ih godina i nažalost još uvek nema upotrebnu dozvolu. Znači, za neke stvari smo krenuli iz početka. Ali nema veze. Mislim, krenuli smo tako, zatekli smo stanje tako kako jeste. Generacije se menjaju. Mi sada, mladi koji smo došli na čelu opštine, možda razmišljamo drugačije od ljudi koji su bili pre nas. Ali vam kažem koliko koraka moramo da pređemo da bismo došli do nekog rezultata. Bitno je da imamo viziju. Tom vizijom ćemo da se vodimo i nadamo se, naravno, uspehu. Za sam kraj emisije, koja bi bila vaša poruka mladima i vaš savet kako bi i oni ostali u svom rodnom mestu? Pa znate kako, ja bih voljela da mladi malo aktivnije učestvuju, da više mi dobijamo savete ovako razgovorom, pozivam ih da se jave, da pričamo o tome šta je to što bi ih zadržalo. Mi smo rekonstruisali sve škole, opština Varvarin zaista može da se pohvali da postoje dobri uslovi za školovanje. Ja sam ovde završila školu, gimnaziju, pa sam upisala fakultet medicine
u Nišu i opet sam ostala da živim i da radim ovde na teritoriji opštine Varvarin. Ko hoće, on može. Zato poručujem mladima da ostanu ovde, možda nisu uslovi trenutno u najboljoj ponudi, ali ako radimo svi zajednički na tome, onda ćemo da uspemo. Jedan čovek ne može da promeni sve, složit ćete se. Znači, mora timski rad, mora da se sagledaju sve sfere života, pa zajedničkim trudom da uspemo, da dobijemo cilj kojim težimo. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vama. Thank you.